Niko s ovom meni je nadao Marija Šerifović, trenutno sprema novi album, osim o novim pesmama progovorila je o svojoj majici, čuvenoj pevačici Verici Šerifović i šokirala saopšteni. Kako je otkrila, Verica odlučila da više ne nastupa. Verica na sve ima komentar, to je opšte poznata stvar. Druga strana ploče bi za nju bila izazov jer je dobra stara džezverka, ali Šerifović, Verice, penzionerka. Ako se neko napeva u životu, napevala se moja mati, tako da mislim da je sasvim u redu da onoliko koliko je pažnje, ljubavi, živaca, sredstava i svega ulagala i trošila na mene, mislim da je potpuno logično da ja njoj uzvrtim tako što će moći u miru da sadi cveće, pravi kolač i uživo u životu, priznala je Marija. Marija sprema novi album, a nekoliko pesama je već otpevala.